gospodine Milojević, ova dva vezana remija svakako ne dobro vertira za ono što Crvenu zvezdu očekuje u četvrtak, gde je večeras bio problem? Pa mislim da ne trebamo što da pričamo o četvrtku dok ne napravimo analizu. Odnos u drugom poluvremenu i broj šansi koje smo stvorili u normalnim okolnostima treba da bude pobjeda. Nismo to uradili, kažem, momci su dali sve od sebe, pokušali, evo i, da kažem, dugim autom stativa u zadnjem minutu. Želim samo da tako krenu od prvog minuta, odgovornost za ovaj remi preuzimam ja i nema nikakvih, da kažem, tajni.